rekao da mi je slatka. Rekao si meni, pričali smo na tu temu. Dobro, možda sam rekao da je slatka, nemo kaže da je ružna devojka kad nije ružna devojka. Generalno, moguće da sam rekao da je slatka, ne poričem, ali ja sam zgotivio sam je dosta ovde i mnogo je drugačija uživo nego spolja.